Ok, mogli bismo da počnemo. Čekajte samo da, dok vi gledate šta se događa u laboratoriji, odnosno na ovom eksperimentalnom setupu, čekajte, ovaj kabel je malo ružno postavljen, sad ćemo da probamo da ga prolepšemo malo, evo ga recimo ovako. Dakle, to je to. Samo da ja uključim vreme. Hop, hop. Vreme, time's running out. Ok. To je to. I na još jedno mesto da uključim vreme, ne bih li pogledao. Evo ga. Dobro, dakle što ovde vidite od setupa? Ovde od setupa vidite jedan generator signala na koji ste navikli ranije. Dakle, on može da se isključi, pa kad se isključi sve vam padne na nulu od voltmetara. Čekajte samo da ovaj digitalni možda malo još osvetlim pomoću telefona. Dakle, digitalni doosvetljen. Vidi li se nešto bolje? Vidi se možda nešto bolje, čekajte se. Evo ga, to je to. Ili mogu da pustim output. I taj output će mi pokazuje šta mi pokazuje digitalni voltmetar. To je negde 1,5 volt. I analogni voltmetar koji pokazuje manje od 1,5 volta. I signal generator taj napon prekida. Dakle, imate čas 1,5 volt, čas nemate 1,5 volt. I kako reaguje jedan voltmetar na to, kako reaguje drugi voltmetar na to, vidite na sledeći, čekajte sam sekundu. Glavna stvar, ne zaboravim da mi ne izvuče bateriju, tako. Ok, što ovde vidimo? Pogledajte kako se kreće kazaljka kada priključite napon. Za sada me neće interesovati, objasnit ću vam posle zašto analogni voltmetar ne pokazuje 1,5 volt, koji digitalni otprilike pokazuje. Dakle, pogledajte kazaljku, da li ona preskoči finalnu vrednost ili ne preskoči finalnu vrednost, to je pitanje. Vidjet ćete da preskoči malo i da se otprilike uz jednu malu oscilaciju vrati na ustaljeno stanje. To je to. Naravno, ja nisam morao da imam skakutavi napon, da imam prekidni napon koji je square oblika. Koliki je bio duty ratio, verovatno, 25%, čekajte, stavimo na 50%, to bi bila prava stvar. Evo ga, 50% duty ratio. Dakle, sa 50% duty ratio, tap, evo ga, to nisam očekivao da će da se desi. Evo, dođe skoro do kraja, ali ne dođe do kraja gde sam očekivao i tu se ustavlja. Ok, to je jedan deo priče. Mogao sam da stavim sinusoidalni oblik signala i onda bi mi se polako menjala kazaljka i ovaj digitalni voltmeter bi kako uspeo, stizao da prati taj napon. Mogao sam da stavim trougaoni oblik signala i opet bih imao sweep, opet bih imao prebrisavanje skale pomoću analognog voltmetra, a digitalni voltmetar bi opet sa nekim svojim kašnjenjem koji zavisi od njega pratio to što se događa. Sa analognim otprilike imate osjećaj šta se događa, sa digitalnim baš i nemate jer se neki brojevi menjaju toliko brzinu da ne stižete da ih protumačite i da ih pročitate. Kakve ovo veze ima sa našom pričom? Pa ima velike veze, ja ću sada da se vratim na square wave i to sa duty ratio-om dobro sam primetio da mi nije na 50%. Dakle, maksimalna vrednost 1,5 volt, minimalna vrednost 0 volti i ovde oni koji imaju oštro oko primećuju da je impedansa potrošača 1500 ohma, što mi je dosta važno jer je to ulazna impedansa, ulazna otpornost analognog voltmetra. Digitalni voltmetar ima praktično beskonačnu ulaznu otpornost. Ok. Sada smo i to završili i ajde da vidimo šta nam ovo ilustruje i kakve veze to ima sa predavanjem. Dakle, da ja prebacim sada kameru na pripremljenu tablu. A pripremljena tabla kaže sledeće, dobroveče. Dakle, pripremljena tabla kaže instrument sa pokretnim kalemom ili galvanometar. Taj instrument se sastoji, to je ono o čemu sam vam pričao, iz jednog pokretnog kalema kroz koji protiče struja koja se meri. Ovde je jedan polomljen i jako kvalitetan takav instrument, ne može, nema dovoljno svetla da bi se videlo. Ovo crveno što vidite, to je permanentni magnet. Poenta je bila da sam hteo da vam pokažem kako izgleda permanentni magnet. Ovo gore, poprečni bar, vam zatvara magnetno kolo, magnetsko kolo vam zatvara pomoću mekog gvožđa, a ono što je namagnetisano, to je ovaj magnet crveni i ovaj drugi magnet crveni. Dakle, imate permanentni magnet koji je dosta važan, jer vam on pravi ovaj flux phi nula. Dakle, to vam je flux kroz ceo namotaj koji vam pravi permanentni magnet. Taj permanentni magnet ne sme da slabi, jer ako bi on oslabio, drugačije bi vam se ponašao instrument. To upravo vidite na ovom analognom instrumentu, upravo ste videli na analognom instrumentu koji sam koristio.
I ono što sam izveo prošli put koristeći ekvivalent drugog Newtonovog zakona za rotacijono kretanje, izveo sam jednačinu kretanja kazaljke gde imate nekako alfa od t kao poziciju kazaljke u vremenu i to alfa je ugaona pozicija, posle ćemo to preskalirati u šta god hoćete, lako ćemo to preračunati, samo pomnožite sa odgovarajućim skalo faktorom. Dakle, j od d2 alfa po dt kvadrat plus p d alfa po dt plus d put alfa je jednako fi nula. Ovo fi nula vam je pravio permanentni magnet, ovo vam je konstanta opruge koja vraća u polaznu poziciju vašu kazaljku, ovo vam je damping faktor i taj damping faktor može da se pravi na dva načina. Jedan način je da telo kalema na kome je namotaj lociran bude recimo od aluminijuma, od nekog takvog materijala koji će da pravi jedni karenc pa će zbog toga malo da se gušava, vrtlože struje pa će da se one će da malo prigušuju, a malo se to još i priguši kazaljkom koja ima nekakav otpor vazduha, čak se nekad ta kazaljka ukrasi se nekim malim perajem koje dodatno pravi otpor vazduha. Dakle, u svakom slučaju ovo je prigušenje, a nešto naravno imate i otpor u trenu ležajima, a ovo je moment inercije. I to je to. Dakle, ništa drugo. Sve se postavlja pitanje, dobro, šta će meni ova jednačina i kakve veze ona ima sa celom našom pričom? Pa ono je dosta važno čisto da znate kako reaguje na promenu struje koja se meri vaš merni instrument. Vidjet ćete kasnije još neke eksperimente koje ću vam pokazati. U ustaljenom stanju, šta je ustaljeno stanje? Kada prođu svi tranzijenti, kada je sve jednosmerno, kada nema nikakve promene po vremenu. Pa kada nema nikakve promene po vremenu, d po dt se pretvori operator diferenciranja je nula, jer su svi izvodi jednaki nuli, pa su onda na kvadrat nule dvostruki izvodi, pa ćete onda da dobijete da od ove gornje jednačine ispadne ovaj član i ostane da je d puta alfa jednako fi nula i, odnosno da vam je u ustaljenom stanju alfa skretanje instrumenta fi nula kroz d puta i. Ok, to je to. Dakle, ovo d vam je konstanta opruge. Ona treba da bude temperaturno nezavisna, treba da bude od vremena nezavisna. Kako stari opruga ne bi trebalo to da slabi. Isto tako, fi nula je fluks kroz namotaj instrumenta sa pokretnim kalemom koji zavisi od permanentnog magneta. Taj fluks treba da bude temperaturno nezavisan, to naravno važi u nekim granicama, ako pretirate sa temperaturom, dođete do Curieve temperature, razmagnetisat ćete permanentni magnet. A šta još treba tu da se kaže? Treba da bude od vremena nezavisno, tako da kako vreme prolazi, ne slabi taj magnet. Tu, recimo, ne treba izlagati velikim vibracijama instrumente sa pokretnim kalemom koji pretenduju na to da budu precizni. Ok, dakle, ovo je bila priča sa prethodnog časa i podsjećanje. Ono što nisam rekao na prethodnom času, to je da kad god imate namotaj, a mislim da je to prilično self-explanatory, dakle, ovde će da bude nacrtan, ajde da nacrtam još jedan navojak, da ne bude da sam nacrtao samo jedan i ovde ćemo da preskočimo. Dakle, ova dva navojka vam čine taj namotaj instrumenta sa pokretnim kalemom. Sad bi bilo zgodno da obrišem ovo jedno preklapanje, pa mislim da vam je jasno šta sam htio da kažem. Dakle, ovde da ga obrišemo. A, to je to. Otprilike ovako će da izgleda. I dakle, taj namotaj, fluks koji prolazi kroz njega je ovo fi nula koje obezbeđuje permanentni magnet. I to je to. E sad, postavlja se pitanje, a šta se događa u prelaznom procesu? Dakle, kako ide tranzijent? Taj tranzijent, ja sam vam pričao priču oko diferencijalnih jednačina, ovaj flomaster očigledno nije baš najbolji, vidjet ćemo sad neki bolji da nađemo. Dakle, prelazni proces, ovo će vrlo, a nije ovo dobro. Dakle, prelazni proces je šta se događa prilikom promene struje i ja sam vam pokazao odzivno skokovitu promenu i o tome sam vam pričao prošli put. Izveo sam vam uslov koji je potreban da bude odziv optimalan. Optimalan odziv izgleda tako da kada vi menjate skokovito struju, dakle ako je ovo struje i, ovo ću vrlo brzo morati da obrišem, dakle u nekom trenutku t0, ovde je vreme t, da vaš odziv alfa, on će, ako je ovde veliko i, a ovde nula, počet ćemo sa nulom, ustalit ćemo se na fi nula sa d puta veliko i, a umeđu vremenu tranzijent bi trebalo da ide što je moguće brže i da nema preskoke. Ako previše prigušite, ako vam je damping prevelik, imat ćete suviše spor odziv i trebat će veliko vreme da uđete u ustaljeno stanje. A ako imate mali damping, imat ćete suviše velike oscilacije. Kakav je naš slučaj
koji smo imali. Dakle, znači te oscilacije mogu da vam budu do dva puta ove ustaljenog stanja, ustaljene vrednosti kazaljke. Ako nema prigušenja, doći ćemo do vrednosti 2. Dakle, u tom slučaju će vam odziv izgledati ovako, počet će u nuli, pa će početi kao kosinusoida, pa će ovako da se vrti oko vrednosti fi nula. Fi nula, čekaj, nisam ovako napisao. Dakle, nije ovaj flomaster, baš nije neko sveće. Zaboravio sam da kupim flomastere danas, excuse me. Dakle, fi nula kroz d puta i, a ovdje će vam biti 2 fi nula sa d puta i. To možete vi sami da uzmete, da rešite tu diferencijalnu način i to da pokažete. Dakle, ovako će to da izgleda. Ovdje će biti vreme t, ovdje će biti trenutak t nula kada ste izvršili uključenje. I ovo odgovara u slučaju kada nema prigušenja, kada je t jednako nula. Dakle, optimalna vrednost p-a je kada je diskriminanta jednaka nuli. Dakle, ja sam vam to izvodio prošli put, odnosno kada je p na kvadrat minus 4 j d jednako nuli, odnosno p optimalno, optimalno je jednako 2 korena, čekaj, jednako 2 korena iz j d. Ok, to je to. I ko se bavi time? Time se bavi projektant instrumenta. I sada, ako uzmete i pogledate naš eksperiment kako radi, dakle, to je kamera koja se zove napred, evo ga, dakle, pogledajte kad odskoči kazaljka, kako malko preskoči finalnu vrednost, evo ga, i malo se vrati nazad. Dakle, ovde se nalazimo u slučaju koji je skoro optimalno kompenzovan. Dakle, vama je P u konkretnom slučaju vrlo približno 2 korena iz JD, međutim, to prigušenje je neznatno manje. Dakle, ta vaše actual P je malko manje od 2 korena iz JD, pa imate taj premašaj. To je to. Dakle, to ste videli. Ko će s tim da se bavi, je jako malo verovatno da ćete se vi baviti time. Time se obično bave projektanti instrumenta kojih kod nas baš i nema toliko u poslednjih 30 godina. Možda vam nisam ovde lepo nacrtao. Ovaj tranzijent treba prvi šut, dakle, da bude veći, dakle, ovaj šut bi za ovakve oscilacije bio nešto veći. U našem konkretnom slučaju, da promenim flomaster, bi odziv otprilike izgledao ovako, ovako, i imali bismo neki jako mali ovaj šut i brzi ulazak u ustaljeno stanje. Dakle, ovo bi bio naš slučaj, ovo crvenom linijom izvučeno. Dakle, to je konkretan eksperiment i to je konkretan efekat prigušenja. Međutim, efekat prigušenja ima i ispitno interesantne implikacije dodatne, a to su implikacije šta se događa ako imate pobudu koja je sinusoidalna. Ako imate pobudu koja nije konstantna struja koja je uključena u nuli, nego imate pobudu koja osciluje. I to osciluje od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti. Dakle, pretpostavite da imate struju, da to ovaj slučaj sad me više ne interesuje, ono gore je podsjetnik. Dakle, pretpostavimo sada slučaj koji ću da napišem crvenim flomasterom, pošto mi ne znam da piše bolje od svih crvenih flomastera. Taj slučaj će da bude, samo sve koji dobrišim tabu, taj slučaj će da bude, neka mi je sada i od t jednako nekakva amplituda i m puta neka bude kosinus omega 0 t. Ok. Sada mene interesuje kako ja mogu da nađem koliko će mi biti alfa od t u tom slučaju. Aha. I sećate se fazorske transformacije. Fazorska transformacija osnovi elektrotehnike, dakle OET, fazorska transformacija. Dalje ste naravno učili, da to je ukratko, da vam ispričam celu priču. Fazorska transformacija vam vezuje vremenski domen i frekvencijski domen. I sad kaže ovako, aha, dobro, imam A kosinus omega 0 t plus B sinus omega 0 t. Na šta se to transformiše u fazorskom domenu? To se transformiše u A minus jd. Dakle, to je to. Ok, to smo završili. A šta, u šta se transformiše d po dt? To se transformiše u množenje sa j omega 0, gde je omega 0 frekvencija na koju imate pobudu. I to je to. Dakle, što još važi? Važi aditivnost i homogenost, dakle, za linearna kola, gde su sve karakteristike elemenata linearne, jednostavno primenite linearnost, i možete na ovaj način da računate odziv kola. To je inače, negde krajem 19. veka napravio Charles Proteus Steinitz.
to je radio General Electric u Schenectadyu. I možete da ga pogledate na Wikipediji, ja ću vam ovo na predmetima koje ja predajem često pominjati. Dakle, ovo vam je jednostavan način. Zašto sam ovo ispričao? Zato što sam hteo da vam uvedem formalizam kako možete da prelazite iz vremenskog u domene, u fazorski domen i iz fazorskog domena u vremenski domen da se vraćate nazad. I to je to. Ajde u konkretnom slučaju što se događa. Kaže ovako, d po dt pretvorim u množenje sa j omega. A onda, da ne bih pisao stalno j omega, ima i drugih značenja, pošto to može da se generalizuje, da ne bude samo j omega, nego bilo koji kompleksni broj, tako zove neko eksponencijalno kompleksna pobuda, možete staviti da je s jednako j omega. Dakle, za sada neka bude izgovor moj da to radim da bih manje pisao. Ako je to tako, d na kvadrat, d2 po dt kvadrat će mi postati s na kvadrat, d po dt će mi postati s, odnosno j od omega, d će da ostane d, to se sve izvuče pred zagradu, pošto se operator pretvara u obično množenje sa kompleksnim brojem, puta od alfa od s, da je jednako fi nula i od s. Ok, i što da dobijete? Dobijete da mi alfa od s sa i od s jednako fi nula. A šta mi je ovo? Ništa drugo nego najobičnija funkcija prenosa koju ste verovatno do sada učili na teoriji električnih kola. Dakle, vi sad imate funkciju prenosa koja više nije funkcija koja vam povezuje struje i napone u kolu, nego potpuno ista matematika vam je omogućila da koristite funkciju prenosa za povezivanje skretanja kazanke sa strujom koja prolazi kroz vaš instrument sa pokretnim kablom. Ovo je inače uobičajena praksa u celoj teoriji sistema automatskog upravljanja. Dakle, kod svih linearnih sistema automatskog upravljanja, šta je pobuda, šta je odziv? Nema nikakve veze. Ako je linearan sistem, to mogu da budu struje, naponi, temperature, sve se to može tretirati, može se modelovati prenos komponenti linearnih sistema automatskog upravljanja funkcijama prenosa. To je to. Kada zamenite da vam je S jednako J omega 0, uzmete i dobijete ovako, da vam je alfa fazor kroz I fazor jednako fi 0, kroz d minus j omega 0 na kvadrat plus j omega 0 t. Dakle, uzmite, zamenite konkretne brojeve. Kada zamenite konkretne brojeve, pomnožite sa fazorom i. Taj fazor i dobijete ovako. Dakle, recimo da ste imali i od t koje je jednako i m c kosinus omega 0 t, onda biste dobili da vam je odgovarajući fazor i fazor jednak i m c. Dakle, nema nikakvog jotovanja, nema ništa. A ako je i od t jednako i m, sinusna komponenta, neka bude samo u indeksu s, pa da se to množi sa sinus omega 0 t, dakle sinus omega 0 t, to će da se pretvori u novi fazor, i ovaj gore je bio i m c, a ovde će biti i m s. Ja ne računam, ne stavljam fazore kao što energetičari vole po efektivnim vrednostima, nego po maksimalnim vrednostima, ima jedan formalizam, drugi formalizam, potpuno sve jedno, i to je jednako minus j i ms. Dakle, to je to. I sad izračunate u fazorskom domenu sve, vratite se u vremenski vrat. To je to. Kako to izgleda na našem eksperimentu? Ajde da vidimo, vrlo jednostavno. Napred, danas. Dakle, šta ću da uradim sad? Prvo, ja ću da napravim pobudu koja nije više kvadratna, nego i sinusoidalna. Ta sinusoidalna pobuda će imati maksimalnu vrednost 1,5 volt, što je maksimum koji može da izmeri desni voltmetar na tom opsegu koji razmatram, i ima low level od 0 volt. Pa kakva je to sinusoida koja ima minimalnu vrednost 0 i 1,5 volt maksimalnu vrednost? Zato moram opet da se vratim na tablu, da vam to pokažem. Danas, dakle, kakva je ta sinusoida? Ta sinusoida nije sinusoida koja je samo sinusoida, već signal izgleda ovako. Dakle, ovde imate 1.5 V. Pola od toga je 0.75 V, 0.75 V. Ovde, recimo, može da bude minimum, da napravimo sinusoidu koja je napasovana na to. Ovde je 0. Ovde neka bude omega 0 t, ovde neka bude pi, 2 pi, 3 pi, i ovde da stavim 4 pi. I sinusoida, ok, ovde, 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 ovde i ovde će imati
će imati nulte vrednosti sinusoida, a ceo signal će imati 0,75 volti i LMS. Dakle, jedna poluperioda, pa druga poluperioda, nije baš lepo zaobljeno, pa treća poluperioda, pa četvrta poluperioda i tako dalje. Dakle, ovako će izgledati vaš signal. Dakle, vaš signal koji je u konkretnom slučaju V od T, a ne I od T, dakle, pokazat ću vam posle kako se to pretvara jedno u drugo, nije nikakva razlika, imat ćete da vam je V od T jednako 0.75 volti plus 0.75 volti sinus omega 0 T. Dakle, to je napon koji sam primenio. Pošto je sistem koji meri, dakle, instrument sa pokretnim kalemom, linearni sistem, onda ja mogu da nezavisno gledam odziv na 0,75 volti i odziv na ovu sinusoidu. I onda posle da saberem ta dva odziva i da dobijem ono što je pokazivanje na vašem instrumentu. Hajde da vidimo kako to izgleda. Evo ga. Sad vidite, frekvencija ovde, čekajte, možda mogu to da vam pokažem, ne znam koliko ćete moći da vidite, dakle, amplituda signala, kaže 1,5 volt peak to peak, to znači da je amplituda 0,75 volt. Koliki je offset? 750 milivolti, 0,75 volt. Dakle, da vratim na high level i low level, tako mi je lakše da ja radim. I ovo je frekvencija, sad vam je frekvencija 100 mHz, to je jako mala frekvencija, i onda vam gotovo da prati signal vaš instrument sa pokretnim kalem. I njega je relativno lako pratiti. Vi imate odmah osjećaj šta se događa sa naponom kola. Viđete? Pratite sada šta ću da uradim. Sada ću da stavim frekvenciju, ne period, nego frekvenciju da bude 1 Hz. To je 10 puta veća frekvencija. I kao što vidite, vama osciluje instrument. Na digitalnom instrumentu teško da možete šta da vidite, jer on stalno nešto prebacuje. Ali, jel primećujete nešto? Instrument se nikada ne vraća skroz do nule, niti ide do one maksimalne vrednosti do koje je išao ranije. To je efekat propusnog opsega. Jednostavno, amplituda oscilacija koja uspeva da prođe kroz ovaj mehanički sistem je prigušena, smanjena je. Dakle, neizmenična komponenta je sada manja. Dobro, hajde da stavimo sada još veću frekvenciju, 10 Hz. Pogledajte šta radi instrument. Dakle, naravno, da li ovo kvari instrument, to je sporno pitanje. Možda možete da uvedete u mehaničku rezonansu samu kazaljku, ali ovaj instrument je onako davno rashodovan, tako da mogu da radim ovakve eksperimente sa njim. I sad vidite, ova malo shakes, drma se vaša kazaljka, ali imate neko pokazivanje koje je tu negde ustavljeno. Pogledajte šta vam pokazuje digitalni instrument. Ostala je samo jednosmerna komponenta. On pokazuje 0,7748, 749 volti. Dakle, otprilike 0,75 volti. Hajde da uzmemo da dignemo frekvenciju na 100 Hz. Na 100 Hz, nije, ja sam ukucao 10, 100 Hz, evo ga. Vi praktično više ne vidite neizmeničnu komponentu, ni kod analognog, ni kod digitalnog instrumenta. Dakle, vidite šta mi je uradio onaj propusni opseg o čemu sam pričao, šta mi je uradila funkcija prenosa. Funkcija prenosa vam je pojela celu neizmeničnu komponentu i ostala je samo jednosmerna komponenta u odzivu. To će nam biti dosta važno kada budemo pričali o merenju neizmeničnih veličina. Dakle, ovo je jedan od dosta važnih rezultata koje sam hteo da vam pokažem, a sticajem okolnosti, kao jedna od retkih srećnih okolnosti da imamo online nastavu i ovakve stvari mogu da vam pokazujem jer bi bilo jako teško doneti svu ovu mehanizaciju u vaš amfiteatr. 100 Hz, da stavimo 1 kHz. Šta se promenilo? Pa ništa. A da stavimo 10 kHz? O, pa ništa. A da stavimo 100 kHz? Opet ništa. Ovo je potpuno neverovatno. A ajde sada da uzmem, baš da budem maksimalno bezobrazan, da stavim 1 MHz. Skoro ništa. Ovo je dobar generator, 10 MHz. Dakle, vama je neizmenična komponenta potpuno nestala. Ono što vidite je samo jednosmerna komponenta. 10 MHz čitate, videli ste šta je. Stavim 10 Hz, što će reći tačno milion puta manju frekvenciju, vidite kako ponovo osciluje kazaljka analognog instrumenta. Digitalni ne vidi nikakvu razliku.
Dakle, pazite, od 10 Hz do 10 MHz je razlika milion puta u frekvenciji. Pokazivanje je potpuno isto. Nezmenična komponenta je u jednom i drugom slučaju skoro da nije prošla. Stavimo 1 Hz, na 1 Hz ćete već da vidite nekakve promjene, a ako stavite 10 MHz, tada će jako polako da se pomera vaš odsev. Do te mere da neću imati strpljenja da to gledam, jer period tih 10 mHz, kad pritisnete ovde, 100 sekundi. Dakle, meni skoro 2 minuta treba da prođete pun ciklus. I sa 10 mHz, sa periodom 100 sekundi, vidite kako polako se kreće kazaljka vašeg instrumenta sa pokretnim kalemom, i to mi je otprilike kao da merite nekakav jako sporo promenljivi napon, kao da merite u svake tačke nešto nalik na disa. To je ono što sam htio da pokažem, što će biti potrebno kasnije. Ovo je bio jedan deo priče, tu sam dosta nekih stvari uradio okolnih koje nisu moj posao, a to je da vam ispričam priču oko fazorske transformacije i da vam povežem sa funkcijom prenosa vaš odziv u smislu ugla skretanja kazaljke. Dakle, to smo završili. Fazorsku transformaciju smo završili, pobedu smo završili, šta je ostalo još? Ono što vam nisam ispričao, dakle, skala kazaljka, paralaks etaloniranje. Hajde da uradimo prvo etaloniranje. Šta je etaloniranje? Poređenje je pokazivanje instrumenta sa etalonom. Dakle, to je provera instrumenta i ponekad po potrebi podešavanje, ako možete, podešavanje tog instrumenta da se poklope njegovo pokazivanje sa etalonom. Šta je etalon? Etalon je kad imam nešto što mi realizuje fizičku veličinu. To je relativno tačno. Naprimjer, imam uređaj koji mi kaže ovo je 1 volt plus minus ne znam nijako koliko. Vi kažete, aha, ok, to je dobro. Instrument mi je manje precizan od toga. Prikačim instrument i gledam da li on pokazuje, na primjer, taj 1 volt. Šta je bio problem kod desnog instrumenta? Kod analognog desnog instrumenta je bio problem što on ne pokazuje onoliko koliko stvarno ima napora, nego pokazuje manje. Najverovatniji uzrok je slabljenje magneta. Dakle, najpre mi to liči, nisam ga otvarao, mrzalo me sada to da radim, da vidim šta je, ali svi ovi ostali mehanički delovi ponašaju se dosta dobro. Dakle, uglavnom se ponašaju dobro. Dakle, to je to. Dakle, s vremenom na vreme, to obično postoji propisan rok reda godinu dana ili tri godine, ozbiljni instrumenti treba da idu na etaloniranje i onda dobiju potvrdu koja važi koliko već zavisi od instrumenta, recimo godinu dana ili tri godine, nakon čega ponovo treba da ide na proveru, na etaloniranje, da li je usled starenje komponenti došlo do toga da pokazivanje ne odgovara realnosti. Dakle, etaloniranje sam kao proces objasnio, neću mnogo da se bavim time, to spada u zonu zakonske metrologije i u kontrolu mera, tako da to koliko stignemo pričat ćemo, ali mislim da obzirom na program koji imam, jako malo možemo da stignemo. Više ću da se bavim fizičkim stvarima i fizičkom suštinom merenja. Sve ću se vratiti na to, ali pre toga moram da vam ispričam još jednu priču oko skale i kazaljke. Dakle, skala i kazaljke, možda ste primetili kod instrumenta nekoliko stvari. Hajde da bacimo pogled prvo na instrument. Napred, pogledate instrument i šta vidite? Jel vidite nešto polukružno tamno? Dakle, ovde. Ovo što vidite, da malo bolje vidite, videli biste da je to ogledalo. I to ogledalo je prilično usko, jer s toga ne može da se koristi za ogledanje korisnika, kao ono ogledalo na ovom, kako se kaže, za zaštitu od sunca, skrinu u kolima, gde na suvozačevom mestu imate ogledalce. Dakle, nije za to, nego služi za otklanjanje paralakse. Osim toga, sad mogu da prebacim, pokazivanje napred, evo ga, šta je paralaksa? Dakle, naše sledeće pitanje je, dakle, skala i kazaljka. Kazaljka je ono što, ovo je skala. Na skali vršite očitavanje. Ta skala obično nije podeljena u radijanima, nego je napravljen dijagram koji je kalibrisan, pa kaže ovde je 0, ovde je 1.5 V, kao u našem slučaju, ovde je 0.75 V, i to je to. Naravno, nije tako kalibrisan, ali već napravi se odgovarajuća kalibracija. Ok, i sad treba očitati skalu. Dakle, vi gledate gde vam se nalazi kazaljka. Ovo ovde je kazaljka, ono se obično označava nekakvom strelicom, jer postoje nekad instrumente, obično su ti instrumenti bili manje precizni. Ja mislim da jedan takav imam ovde negde, samo ne mogu trenutno da nađem takav instrument.
baš mi se ovdje nalazio blizu. Sekundu mi je ovdje. Ništa, drugi put ću vam pokazati, koji imaju kazaljke koje zaista izgledaju tako, imaju neki srcasti kraj kazaljke, otprilike ovako izgleda, i to služi za pokazivanje. Dakle, naravno, ove kazaljke su više ergonomski prilagođene da izgledaju fancy, da vam nešto pokazuju, međutim, ako treba preciznije da vršite očitavanje, uvijek ćete imati ogledalce. Osim toga, na polomljenom instrumentu možete da uzmete i da pogledate kazaljku. Ta kazaljka iz polomljenog instrumenta je pljosnata. Zašto je ona napravljena da bude pljosnata? Koliko vi to možete da vidite ovde, dosta je teško, verovatno, negdje da izađem na belo, evo ovde. Dakle, ta kazaljka je pljosnata, kad je okrećem, videli biste, a najbolje bi bilo da osjetite pod prstom kako je izgleda. Dakle, zašto je kazaljka pljosnata i zašto imate ogledalo ispod? Dakle, ogledalce se obično postavi ovde, ispod. Tako, ajde. Dakle, ovo je ogledalce. Dakle, to... I zašto je kazaljka pljosnata? Dakle, problem je u tome što kazaljka ne može da se kreće po skali. Nego kad to pogledate odavde, dakle, to je taj view, izgledat će vam kazaljka ovako, a skala vam se nalazi ovde. I kazaljka mora nesmetano da se kreće. Kazaljka je pljosnata. To što je pljosnata omogućava delom da malko povećavate otpor vazduha. S druge strane, vi kad vršite očitavanje, treba da očitavate sa pozicijom oka koji je ovakav, dakle da gledate pravo ovako i da vršite očitavanje ovdje. U protivnom, ako biste gledali sa strane, što vam ne izgleda kao neki naročiti problem, međutim to vrlo često zna da čovjeka mrzi da se pomera, da gleda kako pod pravim uglom na instrument, vama se može desiti da umjesto da izvršite očitavanje ovdje, izvršite očitavanje ovdje, koje je pogrešno očitavanje. Ovaj tip greške se zove paralaksa, i da bi se ona eliminisala, stavi se ogledalo. Čemu služi ogledalo? Dakle, da eliminišemo ovu lošu praksu, zvanu paralaksu, stavite ogledalo ovde. I ako je tu ogledalo, vama se ova kazaljka preslikava na kazaljku ovde. I kad gledate pod pravim uglom, vi ne vidite dve kazaljke, već vidite samo jednu kazaljku. To je to. Dakle, to mi je jednostavno pravilo očitavanja instrumenta kojim se ukida paralaksa. Koliko ćete baš realno da se bavite ovim, mislim da nećete. Zato što instrumenti indikatorski, koji imaju otprilike ovakve kazaljke, tipa brzinometara u kolima, obrtometara ili tako nečega, oni još uvek postoje. I oni su prilično interesantni zato što čovjek mnogo lakše nego brojeve koji se brzo menjaju može da prati poziciju kazaljke, da proceni da li je nešto puno ili nešto malo. Šta više, i svi digitalni satovi kakvi su danas, oni nemaju pokazivanje kako je bilo u doba moje osnovne škole kada su se pojavili da imaju brojeve. Već naprotiv, imaju motorčić, imaju elektromehaniku koja inače košta, koja je složenija nego da se napravi displej sa tečnim kristalom, samo zato što analogno očitavanje je ljudima prijatnije, oni su navikli na to. Prilično u izgledu da će tako i ostati, zato je ostao ovaj tip instrumenta u nastavi još uvijek. Dakle, ogledalo paralaksa sam ispričao, skala očitavanja, to sam rekao. Skala i kazaljka, kako smo mi zvali ovaj predmet, po nastavniku koji je koristio te termine, često koji nam je to predavao, ali to je bilo pre mnogo godina. Dakle, toliko, i zbog čega sam i uzeo da predam ovaj predmet, da bi sve promenio, da napravim da izgleda drugačije nego što je izgledalo u moje doba. Eto, dakle, ovo je bila priča kako na neizmenični napon, odnosno na neizmeničnu struju, reaguju instrumenti. Čekajte polako. Sjećate se da sam ja sve vreme pričao, ali ovo meri struju i stalno sam vam pokazivao da meri napon. Zašto? Zato što mi je tako lakše. Prvo imam voltmetar, nemam ampermetar. Drugo, mnogo mi je lakše da napravim napon nego da napravim struju. U čemu je stvar? Stvar je o tome što galvanometar, to nisam spomenuo, ima unutrašnju otpornost R0, evo unutrašnju otpornost R0. Ta unutrašnja otpornost R0 je posledica otpornosti namote žice. Dakle, ovo je taj namotaj, kroz njega prolazi Φ0 flux kad je pod pravim uglom, a uglavnom će da bude tako. I ovde, ima duga priča kako se profiliše magnetsko polje tako da flux bude stalno i složenije malo priča. Obuhvaćeni, moram bi da stavim na papir, neću sad da otvaram tu temu. Dakle, Φ0 neka bude pod pravim uglom poprečni flux, pa ćemo onda da filozofiramo dalje. A druga stvar je, taj namotaj ima unutrašnju otpornost R0. Dakle, pošto ima unutrašnju otpornost R0,
Evo je ovde označena, dakle, ovaj instrument se na šemama obično označava sa I0,R0, gde se podrazumeva da ima unutrašnju otpornost R0. Ili se izvuče ta otpornost napolje kao poseban otpornik R0, a ovaj instrument koji ima puno skretanje kazaljke I0. Dakle, obično se kod instrumenta označava puno skretanje kazaljke, dakle, koliki je njegov pun opseg. Ok, to je to. E sad se postoje pitanje, polako, a kako sam ja merio napolje? Pa možete da merite napon, dakle, sad sledeća tema je merenje napona. Pa da će ovdje piše. Merenje napona. Kako ćemo da merimo napon? Pa vrlo jednostavno, treba da napon pretvorite u struju. Dakle, imate instrument koji ima unutrašnju otpornost R0 i ima skretanje pune kazaljke, pune skale I0. Šta vam je to? To vam je voltmetar koji ima skretanje punog opsega kada je napon na njegovim krajima V0, što je jednako R0 puta I0. Ok, to je to. Super. E sad, šta je problem? Problem je što to može da bude voltmetar, a to može da bude i termometar. Zašto? Zato što R0 može da zavisi od temperature. I obično zavisi jer bakar ima prilično veliki temperaturski koeficijent. I vama je cilj da nemate zavisnost pokazivanja temperature. Dakle, da napravite voltmetar, a ne da napravite termometar. Šta treba da uradite? Pa ono što možete da uradite jeste da dodate jedan kompenzacioni otpornik RK, pa ovde će biti R0 i onda će ovde da dođe naš instrument. I ovde će biti nekakav napon V1, napon punog skretanja. I sad, kako zavisi otpornost od temperature? R0 od T će da bude, recimo, R0 od T0 1 plus alfa T, T minus T0. Sad smišljam kako da ovo stane u tabelu maksimum. Dakle, šta ovo znači? Ovo znači da kad imate otpornost R0T i ovde nanesete apsolutnu temperaturu. Zavisnost od otpornosti temperature obično nije linija. Međutim, vi učite temperaturu koja je vama bitna, na primjer sobna temperatura. I kažete, to je T0. I u okolini te sobne temperature, ja uzmem i linearizujem tu karakteristiku. Ok. I sad, iz čega mi se sastoji ta otpornost? Sastoji mi se, a šta je ovo? Ovo je Taylorov, razvoj Taylorov red. Dakle, R od temperature T se sastoji iz R0 od T0, dakle to je R0 od T0, plus nagib ove karakteristike, to je alfa T, termički koeficijent, alfa T, puta T minus T0. Dakle, ovo je ovde neka temperatura T minus T0. Tako? E, sad. Nije dobro, nije dobro, nije dobro. Puta R0. Dakle, zašto je to tako? Čekaj, gde mi je ovde krpa za brisanje? Evo. Evo. Dakle, nisam vam to dobro, mogu čekati ovako. Nisam, zato što sam ovde napisao alfa t, a ne može da bude alfa t, nego mora da stoji alfa t puta R0 od T0. Alfa t puta R0 od T0. Puta R0 od T0. Tako. Dakle, plus alfa T R0 od T0 puta T minus T0. Ja počeh sa namerom da stane, pomerio sam malo levo i na kraju mi se dopunilo jednačno, odnosno R0 T, ono što sam napisao ranije, je jednako R0 od T0, pa to množi 1 plus alfa T R0 od T0. Opet razmišljam o tome gde ću da označim dok pišem nešto T minus T0. Kad hoće čovjek da ubrza ispadne spore. Dakle, u čemu je razlika i šta sam tu bio pogrešio? Pa pogrešio sam u tome što ovo alfa T obično vam ima dimenziju, alfa T se izražava u fizičkoj dimenziji 1 sa Kelvin ili 1 sa stepenom Celzijusa. Dakle, da ne bi bila, jer je to karakteristika materijala, dakle, stvar je u tome što ako imate dva otpornika, jedan i drugi, dakle, vežete ih na red,
I sad kažete, ok, ovo ovde je RX, ovo će da bude RX. Potpuno su isti, od istog su materijala sve isti. Kolika će da bude promjena otpornosti odavde do ovde? Imat ćete neko RX plus 2RX, a ovde ćete imati plus RX, plus delta RX, pardon, plus delta RX. A ovde ćete imati još jednu promjenu otpornosti, čak nisam. Baš nisam lepo ovo uradio, sad ću da uradim naše. Dakle, to su otpornici koji se zovu RX. I sad, evo ga, jedan otpornik, evo ga drugi otpornik. Ovo ima otpornost RX 0 plus delta RX, ovo ima RX 0 plus delta RX. To delta RX je promjena koja zavisi od temperature. Dakle, evo ga, kad uzmete 2 na red, dobit ćete 2 RX 0 plus 2 delta RX. E, to je ono što sam pogrešno napisao gore, dok još nisam napisao ovako. Dakle, to mi je ono koliki je phase shift od toga gde ja mislim da sam, a gde stvarno jesam. Dakle, šta je ovde problem? Ako biste navodili konstantu promene sa temperaturom, vezanu za jedan otpornik, ona bi se odnosila na otpornik. A ovako, dakle, ovde bi bila dva puta veće delta RX nego u slučaju jednog otpornika koji ima samo jedno delta RX. A meni je cilj da ja karakterišem materijal, pa se zbog toga izvuče cela otpornost pred zagradu i ovaj temperaturski koeficijent se vodi kao karakteristika materijala. Dakle, ako imate od bakra otpornik, na primjer, koji ima 10 ohma, on će imati neku promenu otpornosti sa promenom temperature 10 stepeni. Ako imate otpornik od 100 ohma, on će imati 10 puta veću promenu otpornosti. Ali da ne biste vezivali za otpornik podatak, vi ga vežete za materijal da on univerzalno važi. To mi je još jedan primer normalizacije, što inače dosta često koristim u predavanjima. Dakle, na taj način se zadaje promena otpornosti sa temperaturom. Opisuje zadaje, ne zadaje, opisuje promena otpornosti sa temperaturom. E, ajde sad da se vratimo na početak i da se vratimo na temperatursku kompenzaciju. Dakle, gde se ja nalazim? Dakle, ova jednačina koja karakteriše zavisnost otpornosti od temperature je u odnosu na stvarnu zavisnost aproksimacija. To je razvoj Taylorove rede. Imate neke materijale koji su prilično linearni i to je, na primer, plata. To je, na primer, platina. Samo sekundu, to mogu da vam pokažem, jer znam gde mi se nalaze dioci. Još jedna od prednosti predavanja u kancelariji. Šta je ovo? Ovo je temperaturska sonda. Ta temperaturska sonda je temperaturska sonda PT100. Možda mogu čak i to da vam demonstriram kako bi bilo manje dosadno, pošto se bliži kraj časa. Ovako. Neću sada da rasturim eksperiment koji ste do sada gledali. Prebacit ću merenje otpornosti na vašem instrumentu na merenje otpornosti. Onda ću da šteknem sondu temperatursku. I šta kaže? Trenutno kaže da je otpornost 109, ili možete vi nešto da vidite ovde? Šta se, evo ga, nešto se vidi 109, nešto. E sad šta ću da uradim? Stavim palac i merim temperaturu. 110, 111, 111.2. Hop, sklonim palac, sad sačekajte malo da se ohladi. I vidite kako otpornost pada. Dakle, na ovaj način se prave, ovo je temperaturski senzor. I ovde efekat koji sam upravo opisao se koristi da se napravi termometar. Ovo vam je termometar i to je sonda koja je standardizowana, zove se PT100, dakle PT100, i možete na Wikipediji da nađete pod tim nazivom PT100, a to vam je otpornik od platine koji ima 100 ohma, dakle to je tanka, jako tanka platinska žica koja je namotana, i na taj način možete da merite temperaturu. Imate i 5000. Zašto platina? Zato što je prilično linearna. Zato što ne morate da kompenzujete sa polinomom višeg reda, mada i to može da se radi za linearnosti koje nisu velike kod platine, nego možete da rešite sve sa jednim temperaturskim koeficijentom. Kakve veze temperaturski koeficijenti imaju sa celom našom pričom? Dakle, vi imate različite materijale i mi ćemo sada da uradimo sledeće. Mi ćemo, sad znate kako smo modelovali zavisnost od otpornosti od temperature, mi ćemo sada da uradimo Računanje temperaturskog koeficijenta u slučaju da imate dva otpornika koji su vezani na red, ali imaju različite materijale.
Ovaj će imati temperatursku konstantu alfa nula, materijal, a ovaj alfa k, na primjer. I sad, kolika je otpornost? Ovo ovde će biti ekvivalentna otpornost, tu ekvivalentnu otpornost ću da zovem samo sa R. Dakle, R. I sad, to R od T je jednako R0 od T plus RK kompenzacioni otpornik od T. Što je jednako, što je jednako. Aha. Koliko je R0 od T? To je R0 od T0, što množi 1 plus alfa 0 T minus T0. Ok, to smo završili. Pa onda na to dodamo plus RK od T0, 1 plus alfa k, je tako ono je karakteristika materijala, t minus t nula, zatvoreno, zatvoreno. Ok, super. Što je jednako? Što je jednako? R nula od t nula plus r k od t nula plus, plus. E sad, ja sam izvukao prvo članove koji množe 1, zato što oni su konstantni nezavisno od temperature. Onda, imam alfa 0, r 0 od t 0, pa ću da izvučem još plus rk od t 0 puta alfa k, nisam lepo napisao, treba prvo da napišem alfa k, tako će lepše da izgleda cijela stvar. Dakle, plus alfa k, rk od t 0, što množi t minus t 0. Ovo je ukupna otpornost, R od T. I to R od T ima komponentu koja je R od T0. Dakle, to je otpornost na nominalnoj temperaturi, na sobnoj temperaturi, na primjer. I ima komponentu koja zavisi od temperaturi, i to zavisi linearno. Šta je moj cilj? Moj cilj je da ovo T minus T0 ne želim da menjam. Dakle, ja mogu to da stavim da bude jednako nula, tako što će mi T uvek biti jednako T0. Ali onda moram da termostatiram prostoriju, te voltmetar neće moći da radi napolju ili neću moći da radim u prostoriji koja nema optimalnu temperaturu. Šta se onda uradi? Onda je cilj da ovaj član ovde bude jednak nula. Znači, alfa nula, R od T0, plus alfa k, r k od t nula, treba da budu jednaki. I to je to. I kako se obično postupa u tom slučaju? Možete da imate različite probleme. Može neko da vam da koliko je ovo r. R od r nula bilo, je li tako? R nula od t nula, tako jeste? Jeste. Može da vam da r nula od t nula i alfa nula. I onda ide pitanje, imam materijal takav, koliko moram otpornosti da dodam da bih dobio termički nezavisno otpornost. Drugi pristup, drugi problem, dakle, to je prvi problem. Drugi problem koji možete da napravite jeste problem, ja želim da dobijem otpornost R, koja je temperaturno nezavisna. I ona će biti jednaka, R0 od T. R0 od T0 zapravo, plus R od T0. Jedini problem je što ne znam koliko je R0 i koliko je RK. Ja njih mogu da odredim, mogu da biram te otpornike, a znam da njihov zbir mora da bude otpornost R koja mi je zadata. A želim da bude temperaturski koeficijent ukupan jednak nula. Znači nula mora da bude jednaka, alfa nula, R nula od T nula, plus alfa K, R K od T nula. Dakle, ovo je drugi tip problema, a taj tip problema je ja imam temperaturske koeficijente alfa nula i alfa k, ne k nego alfa k, dakle oni su mi dati, želim da napravim otpornost R. Kao rednu vezu dva otpornika. Kolike su otpornosti tih otpornika? Kolike su otpornosti? To je ovo, ovo, ovo i ovo. To je linearan sistem dve jednačine sa dve nepoznate. Kako on izgleda u matričnoj formi? Evo ga ovako, 1, 1, ovde će biti R0 od T0, ovde će biti RK kompenzacijom od T0, ovde će biti alfa 0, ovde će biti alfa K. Ovo je jedna matrica, sistemska matrica, puta vektora nepoznatih, mora da vam bude jednak željena vrednost R i 0 kao željeni temperaturski koeficijent. Vidjet ćete nešto kasnije,
da postoji situacija kada želite da napravite određeni temperaturski koeficijent, a ne da bude temperaturski koeficijent nužno nula, nego da prati neki drugi temperaturski koeficijent. Ali o tome ću da vam pričam u sledećem času.